O vreme je danas sunčano i do 36 stepeni, jel neko ćelene. Leto. Visoke temperature i do 36 stepeni čini mesto. Da, 36 stepeni visoke temperature, pa letnje vrućinje. Kao što možete vidjeti, Negotinu 23 stepena. Kada je ništa, da treba 16 stepeni čini mesto. Naša zemlja je, podice vaša ciklon Stefan, kao što možete vidjeti, ovo je... Već učeno je svo vreme. Vazda temperatura. Ne temperatura, od 2. 6. 5. A da bi... Ovo je zapin... Ešto... Dobro... 6. 5. U glavnom gradu danas sunčno i toplo, uveče će ostati 35 stepenji. Tako, iznad proseka. Sutra sunčno i toplo, u četvrtak i petak sunčno ponovo sa kišom. Pardon. Vidimo da je petak kiša, ponovno se tisti. Pa najpiše, vidimo se kasno. Sad, vidimo se kasno.